Lekari kažu da se deca u ovom talasu koronavirusa sve češće sreću u COVID ambulantama, dok su u prethodnim talasima mališani retko mogli da se vide. Prema poslednjim podacima iz Niškog doma zdravlja, kod dece od 0 do 18 godina bilo je ukupno 276 pregleda, a 51 dete bilo je pozitivno na koronavirus. Kakva je situacija sada u niškim osnovnim školama, to ćemo saznati u narednim minutima od naše reporterke Milice Vukić. Pa Milice, kakve se mere sprovode u školama u Nišu? Miro, za sada se u gotovo svim niškim osnovnim i srednjim školama nastava odvija na tradicionalan način. Mi smo sada u školi Radoje Domanović i dok su ovako lepi i sunčani dani, ovde se nastava odvija i na otvorenom i sada ćete vidjeti kako to sve lepo i simpatično izgleda. A kako se ovde poštuju mere, najbolje će nam reći đaci drugog razreda ove osnovne škole. Dobar dan, izvinite što vas prekidam. Evo, Stefane, reci mi ti, jel znaš kako treba da se štitiš i čuvaš od virusa? Da. Nosimo maske, držimo distancu, ne unosimo se u lični prostor, unosimo vitamine, hranimo se zdravo, što više se trudimo da provodimo vreme na polju, na svežem vazduhu. I da li ti se dopada kada ovako imate časove na otvorenom? Da. A reci mi, zbog čega je važno da nosiš masku? Važno je da ne zarazimo sebe i druge. Jer onda da bismo išli u školu, da ne bismo imali neke da biste redovno mogli da pohađate nastavu, je li tako? Reci mi ti, Sara, kako se ti štitiš i čuvaš od virusa? Pa nosimo maske da ne bi zarazili druge ni sebe. Jedemo zdravo, izlazimo na čist vazduh. Da li vas opomenju učiteljica ako neko slučajno zaboravi da stavi masku? Da, trebamo da nosimo maske. Bravo, vi ste sve to lepo naučili i koliko vidim pridržavate se svih mera. A ovde pored nas je i direktorka osnovne škole Radoje Domanović. Dobar dan, hvala vam što govorite za 150 minuta. Dobar dan. Lepa vam je ova nastava na otvorenom, a koliko vidim dopada se imali što. Zaista se trudimo da u ova krizna, teška vremena stvorimo zdravo i posticajno mesto za rast, razvoj i učenje naših učenika. Tako da koristimo svako vedro vreme, samo da je bez kiše, kako bismo u stvari učili na sigurnom. Ovo teško vreme nam olakšava u stvari poštovanje pravila koja su naložena od strane ministarstva i Instituta za javno zdravlje. Kakva je situacija ovde, imali zaražene deci i zaraženih nastavnika? U našoj školi troje nastavnika je trenutno zaraženo i ne dolazi u školu i od 726 učenika 42 je zaraženo koronavirusom. Ostali redovno dolaze u školu ili ne dolaze iz nekih drugih razloga. Kakve mere još sprovodite dokada je u pitanju koronavirus? Prepoznali smo da je u stvari užina i gužva u pekarama i u okruženju škole mesto rizika za prenošenje ovog virusa, tako da smo na roditeljskim sastancima preporučili roditeljima da pripremaju užine kod kuće i da učenici u stvari užinaju u vreme odmora i da ne izlaze van školskog dvorišta. To je jedna mera koja je im preventivna, a i učenike ipak nekako navodi da koriste zdrave obroke i da planiraju obroke za sutra dan. Ono što je najbitnije, sprovode se sve preventivne mere i koliko mi se čini nema potrebe za online nastavom, barem eto kada je vaša škola u pitanju, verovatno imate i redovne sastanke sa direktorima drugih osnovnih škola u Nišu. Svaka škola ima svojih specifičnosti, kod nas za sada nema potrebe za online nastavom, po pravilniku je tako, imamo po dvoje zaraženih, troje, znači mogu da se podele u dve grupe ukoliko ih ima više. Trenutno nam je samo jedno odeljenje četvrtog razreda na online, ali oni već u četvrtak dolaze u školu. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Eto, ja ću samo još da dodam da je to u Nišu posle dužeg vremenskog perioda smanjen broj prvih pregleda i smanjen broj novoobolelih i eto, mi se nadamo da će, ukoliko se nastavi ovakva situacija, da neće biti ni potrebe za online nastavom kada su škole u Nišu u pitanju.
Hvala ti, Milica, na svim ovim informacijama.